Evo, ponovo ja sa drugim delom nastavljam. Mi se danas vakcinišemo. Ja sam se danas vakcinisao. Ne zato što se plašim covida, znam šta je to, znam zašto je to, neophodnost u celom ovom covid, ajde kažem, ja to zovem show, ništa tu ružno nema, neophodnost, važnost, bitnost i tako dalje, i tako dalje. I mi se vakcinišemo. Mi ćemo se još vakcinisati i tako dalje. I sad zamislite, nekim modifikacijama, našim mutacijama genetskim, mi dođemo do momenta kad internet kao takav, to nije sutra preko sutra, to je kasnije, kad iPhone kao takav koncept koji ti držiš u ruci prestaje da postoji. On nije aktuelan. Ne treba ti hardware za dobijanje softverskih signala ili uopšte eteričnih signala, nego direktno dolazi u tebe. Znači, zamislite, iPhone koji je integrisan u tebe. Ti i jesi iPhone. Znači, sprovođenje novog koncepta ili nove organizacije uz koju naša osobina, koju mi zovemo vera, može da bude korisna, aktuelna i sistem zna kako se rukuje. Znači, instrukcija za to će direktno doći u vidu znanja. Direktno. Znači, digitalna sveto pismo. Ne treba ti da čitaš. Zašto mi čitamo? Da bismo mi nešto kodirano ušlo kroz naše oči. Pazite koliko grešaka tu nastaje. Dekodira se u našoj glavi, u toku dekodiranja nastaju greške. Svest koja tek posle toga dobija i pravi prioritete podataka i mi to zovemo razumeo sam. Nego uspeo sam 50 milijardu puta da pogrešim. Sada zamislite da nema tog procesa, nego mozak direktno dobije podatke bez kodiranja u reč. Nego ti samo znaš, kao u snu. Ti zaspiš, probudiš se i znaš. Ti eksperimenti već su urađeni u toku hipnoze i tako dalje. Znači, instrukcija za pravilno pozicioniranje, razvoj i korišćenje vere će se zvati religija. Direktna, digitalna, koju ti znaš. Kao instrukcija za korišćenje, na primjer, neke mašine. Ti direktno tvoj mozak zna i on automatski to radi. Zamislite neverovatne mogućnosti toga. Da, neki od nas će reći, ok, a šta će biti onda sa molitvom? Ajde da vidimo. Što li se mi molimo? U čemu je smisao molitve kao takve? Koji proces se odvija kad mi sednemo, mislim, neki od nas, sednu u sebi i podignu oči, obično tako se moli, podignu oči i kaže, Bože, molim te. I sad obrate pažnju na svoje unutrašnje stanje. Ono kreće da se menja. Bože, molim te. Da li gledajući u plafon ti vidiš Boga? Ne. Da li si ikada vidio njega? Ne. Da li si razgovarao? Bog ne razgovara. On je mnogo iznad govora. Znači, sve što ti radiš sam za sebe. Znači, prebaciš se iz određenog emocionalnog stanja, čega možda i jako teškog, u neko emocionalno stanje, drugo stanje, gde mentalni proces se pojavi, se razvije se nešto što se zove vera, da ne pričamo o nadi, to je sastavni deo nečega. Kažeš, Bože, molim te, ovako je bilo, jer ja imam mogućnost da bude drugačije, da ja izađem iz ovog, na primjer, problema ili situacije. Unutra sve viri, kipi, menja se, mali milion stvari se menja. Znači, molitva služi nama da se kuvamo. I tajna je te molitve upravo u našem prokuvavanju. I ako u molitvi, na primjer, nekoj, promeni se tekst, da li molitva ostaje molitva? Naravno ne, zamisli. Bože, molim te, nek mi uspe ova goveđa supa. Nešto, mislim, možda neko se i moli, ali tu nešto fali. Ali tu ništa ružno nema.
Znači, mi kad pričamo o molitvi, to mora da bude neki subjekt, nego stanje toliko nedodirljivo, toliko daleko da mi ne možemo da dovatimo. I tek onda mi koristimo molitvu kao instrument. U nekom smislu to je magija. Znači, mi smo mađioničari ili, ja ne znam kako da kažem to, koji uz pomoć pravilne molitve, kodirane forme, zato što naša sve samo tako može da funkcioniše. Šta znači molitva? Ja sam ne razumem sebe, a ne jedan Bog. Sad, sama molitva je kodirana u ljudsko stanje, ljudske emocije i ljudski jezik. I tek onda, kad ta muzika koja se zove molitva pravilno obavljena, ceo tvoj organizam, ceo sistem sluša to i reorganizuje se. Realno, ti i jesi taj koji sebe će prebaciti zahvaljujući toj molitvi, čudu molitvi iz tačke A u tačku B. Znači, kvalitet samog procesa jako bitan. Sad, neki od nas će reći, a ja sam mislio, znaš, kad se ja molim pa zapalim sveću, onda ta poruka direktno ide u odeljenje Boga i tamo, zato što imam veze, se upiše i brzo dođe na njegov stol. A dobro, možda to i objašnjenje od pre 1000 godina. Na današnji dan ne. Ti si sam koji ostvaruješ. Sad, malo drugačije logike. To znači, što se više molim, bolje se molim kvalitetno. Sad, u nekom smislu da. Što više, kuvaš jedno jelo, brže ga kuvaš, bolje znaš da kuvaš. Ali tu, osim vere, postoji element nade koji je integrisan u veru. Sumnje nije da li postoji ili ne, nego zato što to ti je put koji ti ne vidiš, on ide svojim. Sumnje da ne pogrešiš, ništa drugo, a ne da li postoji ili ne. Onda i sumnja postaje sastavni deo molitve. Sada zamislite, sve to što ja sada ispričavam kao molitvu direktno ulazi kroz transfer u mozak paketirano, sa tačnim kalkulacijama elementa sumnje, koje je mentalno stanje, a ne emocionalno, elementom nade, također, elementom vere i procesom. Da kažem, automolitva. Onda ispada kakve su moje mogućnosti u tom slučaju. Ogromne. Neverovatne. I neki od nas će reći, ne sad, za 10 godina, možda 100. Pa šta će onda meni religija? Faktički, ja postajem one man show. To sam ja i rekao na početku. To će biti subjektivna religija. Religija samog sebe. Sad, onako sam malo više ispričao iz budućnosti o tom segmentu. Za sada hvala i vidimo se sljedeći put.